Okej. Ovo snima, snima, dobre. Dakle, nastavljamo u zaustavnom vremenu. Šta to znači? To znači da nemamo vremena. Sam sekund da je uključim štopericu, zato što, jeli, kako god bilo, uvek nedostaje časova. Dakle, evo nas. Nekoliko stvari. Prethodni čas je bio čas bez vizualizacije mene. Sada, nažalost, imate vizualizaciju mene, jer mi treba tabla. Prva stvar, crtao sam vam trofazni diodni most. Da pravim taj trofazni diodni most da vam nacrtam i da vam nacrtam neke stvari koje će mi biti potrebne za kasnije i da vas naučim jednoj tehnici crtanja koju sam naučio od svoje studentkinje Sisi Zao, kad sam držao onaj seminar o kome sam vam pričao, odnosno sa koga sam reciklirao slajdove za vaša predavanja u Madridu. Dakle, ona je slušala to. Ona je umeđu vremenu doktorirala u Madridu, sad radi u Cirihu i upravo iz oblasti trofaznih ispravljača će neki rad da nam izađe, sad je u fazi da se pošalje finalna verzija jer je primljena. Dakle, evo nas ovde jedna preskočnica, još jedna preskočnica, ups, ovo nije dobro. Malo da skratimo žicu, evo ga. To je to. Ovde će biti druga faza i evo je treća faza preko preskočnice, evo ga, hop, hop. Nisu baš lepi razmaci, nisu jednaki, međutim nećemo sada da insistiramo na tim detaljima. Evo ga ovako, neka ovo bude V1, ovde će biti I1, ovde je V2, V3, I3, I2, D1, D3, D5, D2, D4, D6. To je to. Okej, to je to. Dakle, ovo smo analizirali na prethodnom času. Čekajte. Ipak me nervira suviše kada je ovoliko asimetrično. Ovo je potpuno iracionalno, međutim jače od mene. Dakle, malo jače od jednog prsta, malo jače od jednog prsta, spustimo dole. Evo sad su otprilike rastojanja manje više ista. V1 i 1. Nije i dalje sjajno, ali je malo bolje nego što je bilo ranije. Dakle, V1, V2, V3, kako izgledaju? Dakle, VK je jednako, to sam već pričao, VM, to su fazni naponi, puta kosinus, jer tako mi se ispostavilo da je lakše, omega 0t minus k minus 1, gde je k broj faze, puta 2pi trećina. Dakle, ovo k je ili 1, ili 2, ili 3. Ok, to su ti napadi. E sad šta je problem? Vi ste imali, uveo sam vam taj template za crtanje trofaznih napona, i taj template za crtanje trofaznih napona je nešto što imate pravo da imate na ispitu. Dakle, trebalo bi da ga odštampate i za slučaj da vam se pojavi trofazni ispravljač na ispitu, da možete da koristite trofazni template. Zašto je nastao trofazni template? Zato što je teško crtati tri faze koje su pomerene za 2pi trećina. Međutim, Sisi me naučila kad sam držao u Madridu iz trofaznih ispravljača seminar, kako jednostavno su ih u Kini učili da crtaju trofazne napone. Pa sad, hvala Sisi, evo kineski način za crtanje trofaznih napona. Dakle, treba vam trofazni sistem napona. Šta nacrtate? 1, 2, 3, 4 će biti dosta. Ok, to je to. 4 puta nacrtate ovo. Jel ovo ima veze sa sistemom trofaznih napona? Nema nikakve veze. Ok. E sada, hoćete prvi napon. Ovo je sad inspiracija trenutka. Nacrtate kalotu ovde, pa onda on nastavi da prati ovo, a došao je odavde, pa nacrtate kalotu ovde, pa ide ovako, i hoćete nacrtamo celu periodu, već imamo jednu periodu, dakle, kao što vidite, gde će nula da bude, nula će da bude ovde, po horizontali. Ok. Plava faza, plava faza, plava faza, evo je plava faza. Kalota, ups, ova kalota nije počela dobro, sad ćemo malo da joj oborimo nagib, evo ga. Kalota ovde, opet loše, evo ga, ovo je već bolje, to će biti V2, evo ga, onda ovde kalota, V2 je to, ovde ga spajamo, ovde spajamo, i ovde još jedna kalota, to je to, V2, ok? Nisam vam označio V1. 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 Ovo je bila inspiracija trenutka da bude u različitim bojama. Koju hoćete boju? Dakle, imamo crvenu, imamo plavu, sad mi treba još neka boja, zelena recimo. Ona ima flomaster koji se retko koristi, pa traje. Evo ga. Ovde će biti V3. Onda ispratimo ovo. K
kalota za V3 će da dođe ovde. V3. Onda ga izvučemo ovde, dalje nastavlja tako. To je to, ovde pojačamo. I ovde, otprilike, ovo je vršna vrednost. Ovo mi je jednostavan trik da nacrtate relativno dobar sistem trofaznih napona uz pomoć crtanja jedne linearne šare. Dakle, mnogo dobar trik, meni se mnogo dopao, nije mi palo na pamet, svaka čast. Dakle, kao što vidite od studenta, možete da saznate nešto. Dakle, to je nešto krajnje korisno. Dakle, kad nacrtate ovo, posle toga linijske napone možete relativno lako da nacrtate, potpuno na isti štos. Kada ih nacrtate na isti štos, nacrtate plus napone i minus napone. Kako ćete da nacrtate minus napone? Tako što ćete da nacrtate potpuno istu verziju trouglića, samo što će ti trouglići da idu ovako, pa ovako, pa ovako, pa ovako, pa ovako, ovako i ovako, i onda gde još imamo? Imamo recimo ovde, to je to, to je to, to je to. I sada biste mogli da docrtate minus V1, koji bi išao ovako, pa onda minus V2, minus V3 i tako dalje. Dakle, sve to je vrlo lako nacrtljivo kada pođete od osnovne šare, od osnovnog templita koji je povorka trougaonih impulsa. Dakle, ovo je jedan trik. Taj trik sam vam ispričao, imam da vam ispričam još nešto što nisam stigao da vam ispričam na prethodnom času, to je reverse recovery dioda. I imam da vam ispričam uvod ono što sledi. Ono što sledi je da krenemo da menjamo diode tiristorima, što smo radili na monofaznom slučaju ranije. Dakle, možete da napravite polukontrolisan most. Q1, Q3, Q5. Dakle, evo ih ovde, tri tiristora, umesto tri diode, i to ste završeni. Ako su gore, oni mogu da budu isto tako i stavljeni dole. Dakle, potpuno nikakve razlike nema. I ta verzija gde su dole bili tiristori je bila u TK centru u Katićevoj, nekada davno, pre nekih 25 godina. Dakle, to je polukontrolisan tiristorski most. Kako bi izgledao potpuno kontrolisan tiristorski most? Ovo bi bio Q2, ovo bi bio Q4, ovo bi bio Q6. Dakle, svaki put diodu kada zamenite tiristorom, vi dobijete fazno kontrolisan konverter. I moja sledeća tema će biti fazno kontrolisan konverter koji izgleda ovako. Dakle, ovde će biti Q2, Q4, Q6, nakloni ostaju ovakvi, imate ugao uključenja alfa, taj ugao uključenja alfa će da bude, neće da bude u skupu, jer je kontinuum u pitanju, čekaj malo se oprosuši da može da se obriše. Dakle, to će da bude od nula, nema smisla uključiti nulu, jer nula kad je uključena to je diodni most. I ovde ćemo da isključimo pi, jer se nikad baš ne zna tačno da će bude malko ispred, malko iza. Ovo su granice koje su iz Platonovog sveta ideja, gde postoje tačni brojevi. Kad treba da realizujete tačni broj i tačnu meru, tu baš ima problem, tako da od tog posla nema ništa. Dakle, šta je bilo poenta? Kako pravimo fazno kontrolisane konvertere? Tako da ili gornje tri diode zamenimo tiristorima, ili i gornje tri i donje tri, ili samo donje tri diode zamenimo tiristorima. Dakle, to su tri mogućnosti kako pravimo trofazni fazno kontrolisani konverter. I oni su naša sledeća tema za analizu. Drugo, rekao sam vam trik jednostavan kako možete da nacrtate rukom trofazni sistem napona, i to sam vam pokazao kako može da se nacrta trofazni sistem napona koji je recimo ovaj V1. Dakle, minus V1 bi izgledao ovako, minus V1. I isto tako, ovo isto naravno inspiracija trenutka, ovi minus naponi. Dakle, ovaj ovde je minus V1. Šta ide dalje? Dakle, ovde ga nisam završio, evo ovako. To je to, i ovde će da ide nadalje minus V1. Onda šta smo još imali? Imali smo, treba mi minus V3, to baš nema nekog naročitog smisla da vam sada crtam, ali jasno je šta je minus V3. Ovo je samo da vidite koliko jednostavno može da se napravi potpuni haos na slici. Evo ga ovde, još jedan luk, još jedna kalota, evo je ovde još jedna. Evo ovde još jedna, ove su sve istobojne, da vidite, poučno je da vidite koliko različite boje pomažu. Evo ga, hop, hop, evo ga, ovo ovde nije lepo baš nacrtan, i to je to. E sad, to je minus V1,
Šta je ovo, minus V, ko je rekao minus V3? Da sam rekao jeste, minus V3 je tačno. V1 minus V1, šta je ovo? Ovo je minus V3, ovo je V2, ovo je minus V2, ovo je V2, onda ovaj koji nije nacrtan će da bude minus V2. Ovi minusi vam ne znače ništa za fazne napone, ali vam znače za linijske napone. Ovo je bila samo fora da vam pokažem kako dobijete šest različitih linijskih napona crtanjem na isti način. Samo za pola perioda shiftujete trougaoni pattern i kad shiftujete za pola perioda trougaoni pattern dobijete ovu sliku. I kao što vidite, ta slika relativno pristojno izgleda. Vi ne znate srećom kako su izgledala ova predavanja u doba dok ja nisam znao taj trik i kada sam ja crtao to rukom na tablet. To nije ličilo ni na što. To je bilo 5 minuta da ja pogodim da liči slika na kako tako nešto što je realno. Ok, zašto mi je ovo bilo potrebno i zašto mi je palo na pamet sada da to radim? Zato što postoji ljubičasta. Ovako, V1 neka bude V1,2. V2 neka bude V2,3. V3 neka bude V3,1. Dakle, ovo će sada da mi V1 pređe u V1,2. V2 u V2,3. V3 u V3,1. Dakle, sve isto, samo što ćemo da skaliramo amplitudu, te amplituda više neće biti 1, nego će biti koren iz 3. I to će biti, šta? To će biti linijski napon. Dakle, linijski napon su u pitanju, jesam označio sve, e, ovde nisam označio, minus V2. Čekajte, koja je to boja? To je boja cijan. Dakle, minus V2, minus V2. Šta vidite? 1, 3, 2, 1, 3, 2. Dakle, pattern se ponavlja. 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, tako dalje, to bi se ponavljalo. I sada, odjednom, kad sam uradio ovaj shift, više mi to nisu ti naponi, nego su linijski naponi. Dakle, uradio sam rename. I kad sam uradio taj rename, ja bi sad mogao da označim sve te napone. Što ja neću da radim, jer bi mi oduzelo previše vremena. A zašto sam ovo uopšte radio? Zato što ću ponovo da uzmem crni flomaster, a taj crni flomaster će mi reći šta je izlazni napon. Šta je izlazni napon? Izlazni napon je, kad imate diode, a ne tiristore, maksimum od bilo kog od ovih šest linijskih napona. Ovde imate šest napona. Tri napona su plavi, 1, 2, 3, tri su raznobojni, zeleni, crveni, plavi. Dakle, to je šest napona. Maksimum je Vout. Dakle, ako imate diodni most, ovako će vam izgledati Vout. Ok? To je to. E sad, ovde će verovatno, jeste, to je to. No, da kažemo da je to to. Dakle, ovo je do pola perioda, jeste. To je to. Ovo crveno, crno, je Vout. E sad, what is my point? Gde vam je ovde 2pi? 2pi možete da računate, ajde da kažem ovako. Ovo ovde je 0, horizontala. Tako? Ovde je 0. Pratim crvenu liniju, počela da raste kao sinus. Hop, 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 hop. Ovde je ponovo prošla kroz 0. Ovde je prošla uzlazno kroz 0. Čekajte, uzlazno prošla kroz 0. Ajde da kažemo da je to 0. Aha, nije dobro, nije dobro, nije dobro. Jer, mislim, linija nije izvučena na dobrom mestu. Sad ćemo malo kada pomerimo tu liniju na desno. No big deal. Evo. Malo popravljamo uz pomoć novih tehnika pisanja, uz pomoć ovog sunđera. Dakle, gde je horizontala presek? Evo ga ovde. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ej, nevjerovatno, super, pogodili smo. Dakle, imamo šest ovih kalotica. 1, 2, 3, 4, 5, 6. I to mi je izlazni napon. Dakle, to mi je jedna perioda izlaznog napona. Dakle, ovaj span ovde, fazno google, 2pi. Ok, koliko ovaj span, ovo bi mašinski inženjeri poludali, je 2pi kroz 6, a 2pi kroz 6 je pi trećina. A koliko vam je to pi trećina? Kaže ovako, to mi je na jednu i na drugu stranu pi šestina. Dakle, ako ja uzmem ovo, izvučem ovde vertikalu i kažem ovde će mi ići omega note. Imam napon koji je koren iz 3 Vm kosinus omega 0t. Ovo i ovo su mi granice i treba da izračunam Vout. To je Vout, nije jedan. Koliko mi je ovo? Minus pi šestina. Ovo je plus pi šestina. Koliki je span? Pa kao što vidite, pi trećina. Dakle, ovo 2 pi šestina vam je isto što i pi trećina.
Dakle, VLT je 1 kroz span, dakle, to je 3 kroz pi, 3 kroz pi, integral od VLT, šta je VLT? Koren iz 3, Vn, kosinus, omega 0t. Od koliko? Od minus pi kroz 6 do plus pi kroz 6. Što je jednako? 3 korena iz 3, 3 korena iz 3, dakle, korena iz 3 sam izvukao, kroz pi, Vn. Pa onda šta imam? Imam integral kosinusa. Šta je integral kosinusa? To je sinus, dakle omega 0t, aha, pardon, ovdje mi fali gde omega 0t, čekajte polako. Ipak moramo da ispoštujemo matematiku do toliko, mada znamo šta je. Dakle, gde omega 0t, gde omega 0t, što je jednako? 3pi, dakle 3 korene iz 3 kroz pi. Integral, čekajte polako, neću da pišem više integral, nego ću da izračuvam integral. Dakle, izvukao sam koren iz 3, eto da izvučem Vn, evo ga Vn. I šta imam još? Dakle, zbrinuo sam koren iz 3 Vm, to je koren iz 3 puta Vm. 3 kroz pi sam zbrinuo. Ostalo mi je da zbrinem integral kosinusa. Integral kosinusa je sinus, a taj sinus, to je sinus omega 0t, sinus omega 0t, i to u granicama od minus pi šestina do pi šestina. Što je jednako? Što je jednako? 3 korena iz 3 kroz pi Vm. Pa sad, ajde vidimo. Sinus pi šestina je jedna polovina, sinus minus pi šestina, minus jedna polovina i još jedan minus, jedna polovina plus jedna polovina, što je 3 korena iz 3 kroz pi Vn. Ovo vam je jeftin trik kako možete da izračunate izlazni napad, koji smo već izračunali, ja sam već to pokazao na beleškama za predavanje. I vi se naravno pitate zašto ja trošim vreme sada da vam pričam još jedan metod za računanje nečega što je već izračunato u trenutku kad nemamo vremena. Razlog je na ovom pravu. A šta će da se desi ako ove tiristore shiftujemo malkice na desnu stranu? Ako njih sa njima zakasnimo uključenje za neki ugao alfa, evo ga ovde i evo ga ovde, meni će naklon da bude odavde do ovde, pa će da nastavi da prati isto i evo ga, on će da izgleda tako. I onda ćete imati modifikaciju da nećete da počnete u minus pi šestina, nego u minus pi šestina plus alfa. Ovde će biti pi šestina plus alfa, ovde će biti plus alfa i ovde će biti plus alfa. I više neće biti jedna polovina i neće biti jedna polovina, nego će biti, šta? Nego će biti, u narančastom slučaju, ovde gore je sinus od pi kroz 6 plus alfa, minus sinus od pi kroz 6 plus, minus pi kroz 6 plus alfa, čekajte sad ovaj minus da ne zaboravim, minus pi kroz 6 plus alfa, hop, hop, i to je to. I ovo će biti, kad uzmete i zamenite, bit će 3 korene iz 3 kroz pi Vm puta, sad ono što je neočekivano, to je kosinus alfa. Ali to će nam reći Vx maksima, polako. Dakle, šta sam sad uradio? Našao sam izlazni naklon kada imam tiristore umesto dioda. Ali, hajde da objasnimo to lepo i da se vratimo na još neke stvari koje sam vam pričao, koje sam imao nameru da vam pričam dalje. Dakle, okej. Nema više mene na tabli, nema više ove šare koja čak i pristojno izgleda kako to zna da bude. Da nije bilo ovog kineskog trika sa crtanjem, ovo bi bio potpuni nightmare od slike, probajte sami da nacrtate bez toga. Ekran. Šta sam hteo da vam pokažem? Hteo sam da pokažem prvo beleške za predavanje, a drugo sam hteo da vam pokažem template. Template je ovo što sam vam upravo rešio, ali ajde da se vratimo na beleške za predavanje. Šta nisam na prethodnom času uradio? To jest jesam. Rekao sam prelazni proces, međutim, kad razvijate neku teoriju, to je dosta zgodno da je razvijete, ali i da je probate u praksi. I evo šta se događa. Dakle, noć, vode dve diode i prave interfazni kratki spoj. Evo ga on je kosinus, to lepo izgleda. Međutim, postoji jedno malo odstupanje. To odstupanje nisam snimio detaljno, sad mi je žao, a da pravim ponovo setup ne isplati mi se, to se događa ovde. Šta je ovo? To mi je reverse recovery dioda. Vreme koje je potrebno da glupa i spora dioda shvati da ne treba da vodi. Dakle, ona je vodila struju, međutim, ta struja njena postaje negativna, dioda vodi još neko kratko vreme dok se ne pobiju sporedni nosioci i ne raširi oblast prostornog tolera. Kada se to desi, dioda naglo prestaje da vodi. Međutim, to vreme dok je vodila dioda, njena struja se zalaufala na suprotnu stranu. Koliko se zalaufala na suprotnu stranu? Pazite, ovde je tri kockice, to je verovatno, šta je to? To je
naranđasto 10 ampera po voltu, a koliko je to volti, to je 2 ampera bandwidth, dakle 2, 4, 6, ovo je 6 ampera. 6 ampera, 2 ampera, 2 ampera, ovo je koliko, ovo je 400, dobijete pola ampera otprilike. Dakle, malo jače čak od pola ampera, dobijete inverzne struje. I sad šta se događa? Kada dioda naglo prestane da vodi, onda ona rasetna induktivnost mora naglo da se isprazni. Kako se ona naglo prazni? Kroz spike napon. I te spajkove u naponu, u međufaznim naponima vam prave te kratke spajkove. Dakle, imate izobličenje, to je noć. Ovo je noć, a ovo je spajk. Taj spajk vam pravi ugašena dioda. A zašto? Zato što nije se ugasila odmah, nego je bila glupa koja je trebalo reverse recovery time da ona shvati da treba da prestane da vodi. I ovde taj reverse recovery proces lepo uhvaćen. Njega imate u svim mogućim prekidačkim konvertorima i u principu jedna odvratna pojava sa kojom moramo da se borimo. Međutim, na slučaju sporih dioda se jako lepo vidi. Jako lepo možete da vidite kako reverse recovery ide i jako lepo možete da vidite kako spike napona pravi. Kako to je? Ista priča se događa na diode koja je uključena. Ona prvo vuče više struje da kompenzuje diodu koja se gasi, a onda kada se ta dioda ugasi, ta ugašena dioda vam napravi spike napona jednom overshoot. I to je. E sad desno. Potpuno kontrolisan trofazni tiristorski most. Jesi vam nacrto nacrto sam. Šta se događa? Sjetite se kako su izgledali VA i VB. Dakle, to su pozitivni i negativni bar. Ovde nije označeno. Ovo ovde je VA, ovo ovde je VB. Sad ja to napisao rukom da nije radost elektronske. Ups. Jesam ja prebacio? Jesam. Dobre, izvinjavam se. Samo sam morao da proverim da li snimam ekran ili snimam i dalje tablu na kojoj nije projektovano ništa. Dakle, ja se nadam da vidite sada potpuno kontrolisan trofazni tiristorski most. Dakle, da ja imam kredu, odnosno flomaster, ja bi ovde napisao VA i VB sada. I što se događa? Događa se to da tiristori vam u odnosu na diode mogu samo da zakasne sa provođenjem. Oni ne mogu da prednjače, ali mogu da zakasne sa provođenjem, jer će oni početi da provode kad im udarite impuls struje gejta. Dakle, impuls struje gejta imalo smisla udariti prvi put ovde. Jer u protivnom da ste udarili ovde, nema veze šta se događa, ništa ugasi se dioda, zato što mi ovaj prekidni napon niži od ovog koji vodi. Prema tome, tek ovde, kad ovaj prekidni napon postane maksimalan, tad ima smisla kliknuti. Nismo kliknuli tada, nego smo kliknuli malo kasnije. Onda vam vodi ta dioda, taj tiristor. Pa onda prođe kroz trenutak kada bi dioda počela da vodi, i onda opet ugao alfa kasnije se uključi sledeći, i tako dalje. Dakle, koliki je ugao alfa ovde? Pogledajte, na 30 stepeni su se ukrstili fazni naponi. Tad ste mogli da uključite prvi put. U 60 stepeni uključujete. Dakle, ugao uključenja tiristora je 30 stepeni. Od kada se računa ugao uključenja tiristora? Od trenutka kada, ako ste zveknuli input struje gejta, tiristor bi počeo da vodi. Dakle, džaba posao ako udarite negativno, inverzno, polarisano tiristor da bi pod struje gejta. On klikne i ugasi se on. Dakle, da bi počeo da vodi, napon između anode i katode mora da bude pozitivan, on mora da ima motiv da počne da vodi, on čim ga uključite mora da vodi pozitivnu struju kako se ne bi sam po sebi ugasio. Dakle, trenutak kada ima smisla meriti fazu za uključenje je ovaj ovde, presek napona. Kada napon između anode i katode tiristora postane pozitivan. Koliki je taj spen? Od 30 stepeni do ovde, do 150 stepeni, da li je to samo 120 stepeni? Ne. Vi možete da nastavite i dalje. Dakle, tiristor možete da uključujete celih 180 stepeni. Dakle, bitno je samo da kad vi njega kliknete, kliknete taj tiristor, ima veći napon u odnosu na napon gde je bio. Čekajte, ovako, nisam onako objasnio. Napon gde je bio, vodeći tiristor, je ovaj crta tačka crta. Dakle, to je ovaj. Napon prekidni je ovaj napon ovde. Napon tačkasti nemojte da gledate uopšte. Dakle, u 30 stepeni je isprekidan, postao jači od crta tačka. Okay. Kada je on jači od crta tačka? Od 30 stepeni do 210 stepeni. Dakle, poenta je da tiristor koji uključujete ima pozitivan napon između anode i katode. Ono što se događa na katodi vam je odlučio napon koji je prethodno, tiristor koji je bio prethodno uključen. Dakle, recimo,
Ja ne znam sad koji od ovih napona nisu označeni, ali recimo ako je Q1 odio, Q1 treba da prebaciti na Q3. Crta, tačka, crta je Q1. Q3 ima napon koji je jači u odnosu, dakle V2 je veći u odnosu na V1 tokom 180 stepeni. Dakle, od 30 do 210 vam je 180 stepeni. Prema tome, range za alfa će vam opet biti 180 stepeni. Jedino, nećete da ga računate u odnosu na zero crossing faznog napona, nego ćete da ga računate u odnosu na zero crossing linijskog napona. And that's all the difference. Ništa drugo nema različito, sve ostalo je isto. Kako izgleda izlazni napad? Ovako. Ok? V out. Uzmete, izračunate i kad izračunate ove integrale, samo što ovde nisu bili kosinusi, nego su bili sinusi, dobijete ovo. Šta sam ja radio? Ja sam neku maksimum ovde vodio. Evo, ono što sam rekao da će maksimum da uradi, to sam rekao da će maksimum da uradi zato što sam ja to maksimum uradio. Očigledno, to je još jedan od onih failova koji će zauvek nestati posle ovih predavanja. I sva sreća te smo imali koronu, jer da nije bilo korone, ja nikad ne bi snimio predavanja i gomilo ovakvih failova bi nestalo zauvek. Dakle, ovaj unsaved će, naravno, ostane unsaved, jer čak i da ga save, ne bi ga više nikad našao na disku. Dakle, vout je, izabrao sam 0 i rekao sam, neka bude 0 postavljena faze tako da mi Vout bude Vm korena iz 3 puta kosinus omega t. Ovo je x, vam je omega t. I evo on je rekao koliki je Vout. Pa onda uzmem i računam srednju vrednost. Koliki je span? 3 kroz pi, dakle 1/6 perioda. Pa onda, mislim, pi trećina je 1/6 perioda, 1 kroz span je 3 kroz pi. Span je rastor. Prevedite to na srpski svaki put u tekstu. Global change. Uvedite. Integrate. V out od x minus pi šestina plus alfa do pi šestina plus alfa. Evo, to je to. Uzmite i izračunate to integral. Ovo sam znao i ja da napišem. Međutim, ono što je posao je 3 grad. Dakle, da ja izvršim racionalizaciju tog izraza. Prošli put, mislim danas kad sam snimao ono prethodno predavanje, nije to baš dalo rezultat, ali u ovom slučaju 3 grad daje rezultat. Evo ga rezultat, dakle ovo je ekspandovo, skratio je sve što može da se skrati i evo ga. Šta je 3 na 3 polovine? To je 3 puta 3 na 1 polovinu, što će reći 3 koren iz 3. Dakle, 3 koren iz 3 Vm kroz pi, što dobijate za alfa jednako 0, odnosno dobijete, dakle, 3 koren iz 3 kroz pi puta kosinus alfa, ako je alfa različito 0. Alfa vam se kreće između 0 i pi, uzmete i plotnete V out kroz Vm. Zašto sam ja ovde normalizovao izlazni naklon? Zato što nisam imao izbora. Jer kako da plotujem kad ne znam koliko je Vm? I odatle vam potiče normalizacija. I ovaj dijagram koji vam je prikazan, to se nekada davno, kad sam ja bio dete, zvalo nomograf. Odnosno, normalizovani dijagram. A zašto su pravljeni normalizovani dijagrami? Zato što su normalizovani dijagrami važni uvek. Dakle, on ne zavisi od amplitude. I pogledajte. Za uglove alfa, koji su od pi pola manji, imate da je izlazni napon pozitivan. I to vam je ispravljački režim. Za veće uglove imate invertorski režim. Dakle, potpuno isti fenomeni kao kod single phase ispravljača sa trofaznim sa single phase ispravljača sa punim tiriskorskim mostom. Ok. To je to. Šta imamo dalje? Čitite mi šta kaže vreme, da vreme ne kaže ništa dobro. Dakle, šta imamo dalje? Imamo dalje to da ću da se prebacim sada na beleške za predavanje. Beleške za predavanje kaže, evo, V out, taj V out sam izdavio gotovo. Kako izgledaju struje? Evo ih ovako. U čemu razlika sa tim strujama u odnosu na ono što smo imali ranije? One su samo shiftovane po vremenu. Ok, hajde da vidimo kako to izgleda na templateu za trofazne sisteme. Evo ga, template, example za 30 stepeni. Rekao sam vam, posle malo računa, da je 30 stepeni jedna kockica. Ako je alfa jednako 30 stepeni, kad postane maksimalan napon, 30 stepeni kasnije on se uključuje. 30 stepeni kasnije on se uključuje, to su V1, V2, V3. Onda uzmete i nađete V out koji je VA minus VB. Dakle, ništa posebno, uzmete i to poračite. Šta se događa sa strujom? V1, to mi struje 1 pozitiv. V1 minimalan, evo ga, ovde vodi napon V1, to mi je minus 1. Struje 1, struje 2, struje 3. Zbir probate, čekirate, kad saberete sve tri struje, morate da dobijete novu, takva je šema. Dakle, to je 3 wire system, još će biti pričan. Ok, ili ima, ajde, nema više. Dakle, full bridge je jednostavan konvertor i kod njega nema filozofije i možete lako da ga rešite za, u slučaju 30 stepeni i šta god hoćete,
Dakle, šta su laki slučajevi za pregledanje? 30 stepeni, 60 stepeni, 90 stepeni i tako dalje. Dakle, celi brojevi puta 30 stepeni, jer se vrlo lepo vide ovde na tempu. Tako je to. E sad, kako izgledaju parametri? Izgledaju parametri, uzmite, stavite u formu. P out je V out i out, 3 korene iz 3 kroz 3 Vm i out cosinus alfa. Prividna snaga je koren iz 3 Vm puta i out. Ups, odakle to. Prvo, imam da je Vm kroz koren iz 2, vratimo se ponovo na malo užasava vreme. Šta me interesuje sada? Interesuje me prvo gde je flomaster koji je pisao. On se naravno nalazi negde bačen, ali to će... Evo, ok. Dakle, šta je pojenta? Pojenta je da je V out za ovo, V out jednako 3 korene iz 3 kroz pi Vm cosinus alfa. To je to. Koliko je P out? P out je jednako 3 korene iz 3 kroz pi Vm i out cosinus alfa. To smo završili. Koliko je S? S je jednako. E sad ovako. Ovo P out vam je P out na tri faze. S računate na jednoj fazi. VRMS, efektivna vrednost je Vm kroz koren iz 2. Pa onda, šta mi interesuje dalje, IRMS. A koliko je IRMS? IRMS, imate struje koje uvijek izgledaju na isti način. Dakle, struja će vam ovde biti pozitivna, to bi se mogu da nacrtam, ne gde da nacrtam. Dakle, ovde će biti pozitivno, pa će biti nula, pa će biti negativna struja. Dakle, efektivna vrednost struje će biti koren iz 2/3 puta i out. Ovaj koren iz 2 sa ovim će da se skrati i to će biti da je to Vm kroz koren iz 3. Čekajte, fali jednako. Dakle, da je to jednako Vm kroz koren iz 3, tako, puta i out. Koliko je P 1/3? Dakle, koliko je snaga jedne faze? To, zato sam i to pričao. P 1/3 je, podelite sa 3, koren iz 3 kroz pi Vm i alt cosinus alfa. Vaši. Onda, šta je sledeće? Koliki je power factor? Power factor će da bude jednak P 1/3, dakle po fazi kolika je snaga, kroz S, to je prividna snaga jedne faze. E sad, to će da bude, ja sam mogu da računam i snagu na tri faze, mislim da je tako u skripti, doesn't matter, ja sam računao sad na jednu fazu. Dakle, to je jednako, P 1/3 je koren iz 3 kroz pi, Vm i out cosinus alfa, kroz S. S je Vm kroz koren iz 3 i out. Šta se skrati? Vm i Vm, normalizacija, i out i out. Koren iz 3 puta koren iz 3 je 3. 3. Kroz pi. Srećom, pi je veće od 3, pa je ovo manje od 1 puta cosinus alfa. Dakle, šta sam dobio? Dobio sam da je power factor, nije faktor, nego power factor, da napišemo to lepo. Dobio sam odavde, sad skačem gore, gde imam table, power factor je jednako 3 kroz pi, a to vam je 95.5%. Puta kosinus alfa. Kako izgleda power factor od vremena, od faznog ugla, sećate se, dakle, nacrtate kosinusoidu, to ste već videli nacrtano, dakle, nikakve mudrosti nema. Koliki je displacement power factor? Displacement power factor će da bude jednak kosinus alfa. I ovaj konverter vam radi upravo na displacement power factor. Dakle, taj displacement, pošto samo shiftujete struje napred-nazad, taj displacement vam radi posao. Taj displacement će da vam obezbedi da imate promenu, prividna snaga je uvek ista, dakle za istu izlaznu struju je prividna snaga i fiksne napone na ulazu, vam je prividna snaga ista i vama displacement power factor menja aktivnu snagu. Dakle, to ono što mi kažemo radi na displacement. A koliko će biti i 1 rms, dakle to je prvi harmonik rms kroz i rms, to će biti jednako upravo ovih 3 kroz pi. I to je to. Dakle, gotova stvar. Koliki će vam biti, THD? Dakle, THD će da bude jednak. THD je jednak koren iz, koliko veše, IRMS na kvadrat sa I1RMS na kvadrat minus 1, što je jednako kvadratni koren iz
I jedan vrednost sve, to će biti recipročna vrednost ovoga, znači bit će pi na kvadrat sa 9 minus 1, što je jednako 31 tačka, mislim, 0,8%. To je to. Dakle, pi na kvadrat sa 9. Dakle, gotova stvar, gotov račun. Taj gotov račun imate, dakle, upravo sam bacio ovaj flowmaster, pa vi zapamtite ili mi kažete gde sam ga bacio. Vraćamo se na beleške za predavanja, beleški power factor 3 kroz pi kosinus alfa, evo ga. THD izvede na brzinu 31.08%. Ja nikako ne pamtim brojeve, sam ovaj broj zapamtio, zašto? Zato što sam ga, kažem, 15 godina radio svakodnevno. Dakle, to je to. Solid norm. Kako izgleda izlazni napon u zavisnosti od ugla uključenja alfa? Kosinus vide. Što će reći, sistem upravljanja nelinearno. Kakav je zakon upravljanja nelinearno? To je smooth non-linearity, može to da se linearizuje, ali to je pitanje za automatsko upravljanje, a vi povežete dva predmeta. Kako izgleda power factor i displacement power factor? Displacement power factor je tanka linija, dakle to je kosinus alfa, a power factor je puna linija. Dakle, sad bih to nacrtao drugačije, ovdje bih stavio i legend kakav je, ali o tom potom to kad bude jednom pravio lepe galaške, kad bude neki drugi singularni slučaj u nastavi pa se nađe vremenu da to uredi. I dođu smo do polukontrolisanog tiristorskog mosta. Šta kaže, vreme 36 minuta, ja sad treba za nekih 20 minuta, koliko mi je ostalo do kraja časa, da prođem, da vam ispričam polukontrolisani tiristorski most. Pauza da se organizujem. Ok, I'm pause. Dakle, kamera kaže da sam ja promenio tablu. Dakle, šta sam uradio? Ja sam sklonio tiristore dole, stavio sam dole tri diode. Ispitna opcija. Zamenim diode, stavim gore, dole stavim tiristor. Not a big deal. Ako razumete šta se događa, čas posle ćete to završiti. I ovo je half control bridge. Šta je half control bridge? Videh ga u primjeni prvi put u telefonskoj centrali. To mi je bridge koji neće imati mogućnost vraćanja invertorskog režima, vraćanja energije nazad u mrežu. Ima umjesto 6 tiristora, 3 tiristora i 3 diode, jeftinije. Manje ima posla za kontrolu, ima manje gubitke, su kondukcioni gubici veći na tiristorima nego na diodama. I to je to. I sad ovaj kentaur koji je nastao hibridizacijom između trofaznog puno kontrolisanog tiristorskog mosta i trofaznog diodnog mosta, zaboravio sam da nesem iz laboratorije trofazni diodni most. Trofazni diodni most vam je kao grec, jedna komponenta. I ta komponenta, možda imam ovde u kancelariji, mada ne verujem, ovde nema ništa trofazno. Tiristori kako izgledaju? Izgledaju ovako, šafe se na hladnjak, a diodni most je jedna komponenta koja se šafi na hladnjak. Dakle, what's the point? Ovo se analizira na sledeći način. Dakle, imate napon VA. VA izgleda isto kao kod tiristorskog mosta. Kako izgleda VB? Evo ga ovde VB. VB je jednako minimum od V1, V2, V3. Dakle, nikakvu novu analitičku tehniku, nikakvo novo razmišljanje ne treba da vam uvede. Dakle, sve već imate. Kako se određuje provođenje tiristora Q1, Q3, Q5? Pa isto kako je bilo kod full bridge-a. I oni vam određuju koliki je VA. Jedan od tiristora mora da vodi, koji vodi onaj koji je kliknut, kad može da se klikne, u odnosu na onaj koji je prethodno kliknut, kad mu napon postane pozitivan. To je to. I VB određuju vam diode kao minimum od 3 fazne napone. I sad ostala je samo fizikalija. E tu fizikaliju u narednih N minuta, pošto nisam uspio u ovoj pauzi da vratim vreme nazad, ću da vam ispričam. Dakle, ekran. Na ekranu se nalazi polukontrolisan trofazni tiristorski most. Gore tiristori, dole diode, sve je. Pogledajte šta se događa. Dole minimalni napon od 3 napona, gore, sa faznim uglom alfa, koji u ovom konkretnom slučaju 30 stepeni, uzmete i klikćete tiristore i imate ove prekidne napore. Kako vam izgleda izlazni napor? Namučite se pa izračunajte pa ćete izgleda ovako. Ok, to je za 30 stepeni. Hajde da vidimo kako to izgleda na templateu, kakav je ispitni template. Kako bi to izgledalo na ispitu? Čekajte ovako da se ovde snađe. Evo ga, evo ga template. Evo ga, full bridge, 30 stepeni, to smo prošli. Half bridge, 30 stepeni, evo ga. To je ono što sam vam pokazao lepo nacrtan u beleškama za predavanje. Kako to izgleda kad nacrtate VAlt? E, sad već ima malo posla. Dakle, birate koji je napon. Dakle, aha, ovde je V1 gore, a šta je dole? Ovde je V3, ovde u ovom segmentu je V2. Dakle, segment po segment pišete i pojačavate jedan od 6 linijskih napona koji je nadležan za napon.
I vidite da ovo izgleda prilično ćošasto. Da izračunate integral neće vam biti dovoljno da računate integral na pi trećina, nego na 2 pi trećina. Dakle, imat ćete jedan prekid. Dakle, ima malo fizikala. Pogledajte kako izgledaju struje. Struje su markice ove gornje shiftnute, one kasne. I to ovde izgleda još relativno pristojno za 30 stepeni. Okay. Ali za 60 stepeni se događa nešto čudno. To je da se pad ove struje na nulu i pad i ove struje na minus i out poklapaju. Dakle, da I3 vam sa plus i out za 60 stepeni padne na minus i out. I to je taj ugao uključenja od 60 stepeni na jednoj trećini spena koji imate je promjena režima rada ugao. Kako? Evo pogledajte kako izgledaju struje I1, I2, I3. Kad uzmete i saberete sve te struje, morate da dobijete nula, o čemu sam već pričao. Kad priđete 60 stepeni, šta se događa? Dobijete, recimo, 90 stepeni. U 90 stepeni se pojavljuje, dakle, to niste imali ovde, pogledajte, napon, tap, pa nula. Pa nula, samo dotakne nula. Međutim, kada imate preklapanja VA i VB, imate intervale na kojima je VA od 1 nula. Ti intervali menjaju stvari. Zašto? Zato što tada, kada imate da je VA od 1 nula, vama vodi od gornjih na istoj fazi tiristor i od donjih na istoj fazi dioda. Odnosno, a ne, ovde nemam šeme, moram da se prebacim negde na šemu. Gde je šema? Šema može biti ovde. Evo je šema. Dakle, recimo, vode vam Q1D1. To kod polukontrolisanog trofaznog tiristorskog mosta je moguće. Šta više, vi možete da kompletno isključite most, tako što ćete, recimo, da šlusnete Q3. I onda vam u jednom momentu vode samo Q3 i D3 i tu se vrte izlazna struja i ništa dalje ne gledate. I to je to. I na taj način obezbeđujete da je VA od 1 nuli, ove ostale faze su isključene. Dakle, u konkretnom slučaju koji razmatramo, to se ne događa, nego se događa samo privremeno, dok ne kliknete odgovarajući tiristor. I šta imate? Imate rupe u izlaznim strujama, u ulaznim strujama, evo je ovde. Pazite šta su rupe u ulaznim strujama. Jedna struja nula, druga struja nula, treća struja nula. Sve tri struje su nula, a izlazna struja nije nula. To je zato što izlazna struja zatvorena po jednoj od tri vertikale. Ovde će biti zatvorena po jednoj vertikali, ovde će biti zatvorena po drugoj vertikali, ovde po trećoj vertikali, pa opet po prvoj, pa po drugoj, pa će onda posle da bude po trećoj. Dakle, to po trećoj posle, evo je ovde. Dakle, to je to. To je novi fenomen. I sad do čega to dovodi, vidjet ćete malo kasnije. Svi filter, to ću da vam ispričam u 5 sekundi kasnije, već mi se ugasila štoperica, koja ne, to verovatno ne znači ništa dobro. Znači dobro, zato što ja tu štopericu nisam uključio u zaustavnom vremenu. Samo da vidim što mi kaže, 42 minuta imaš 3 minuta, što znači još 15. Ne, polako. Ok, evo nas. Dakle, to je to. Šta sam htio? Htio sam da se vratim na jedan način. Evo nas. Uzmite pa sad rambate ovo. Dakle, nema ništa, nikakve mudrosti nema. Slučajevi koje sam vam pokazao na templateu, evo ga, za polu kontrolisan, ovi su bili za 30, ovi su za 60, za 90 stepeni će vjerovatno da bude posla, evo ga ovde za 90 stepeni, koji ima rupe, evo pogledajte 1, 2, 3, to sve imate u vašim skriptama, mislim da više napona nema, evo ga 90 stepeni. Ne, ima. Ovo će da bude za 150 stepeni. Za 150 stepeni imate prilično značajne rupe u naponu i imate samo male spekiće napona. Isto tako imate i struje za taj ugao, vidite kako struje izgledaju. To je to. Dakle, da crtate, znate. VA uzmite pa izračunate vrednost srednje. Zašto vam ovo pričam? Pričam upravo zbog ovog trika. Da uzmete da i radite integral fizikalijom izlaznog napona, te kad se uključuje jedno, te kad se uključuje drugo. Zar nije jednostavnije da nađete srednju vrednost napona VA i srednju na vrednost napona VB. I jedno i drugo ste već radili. Dakle, za VA nađete srednju vrednost napona, to je 3 korene iz 3 kroz 2 pi VM kosinus alfa. Za VB, to je minimum od 3 fazna napona, srednja vrednost minus 3 korene iz 3 sa 2 pi VM. Uzmete pa nađete razliku i u dva poteza dobijete 3 korene iz 3 kroz 2 pi VM 1 plus kosinus alfa. Dakle, potpuna analogija sa single phase tiristor bridge, ovaj half control, dakle, to je to. I jedan kako izgleda struja, i Q1 nacrtate, i D1 nacrtate, pa za različite uglove. I šta se tu događa? Tu ima ono odvajanje. Dakle, ako je ugao između 0 i pi trećine, imate samo shiftovanje gornjih struja, pozitivnih struja, a od pi trećina do pi pojavljuju se i rupe. I tada imate različite efektivne vrednosti.
ako nema pojave rupa, to je koren iz dve trećine i out, kao kod full bridge. Kod, u slučaju pojave rupa, evo što se događa. U oba slučaja, sinusna komponenta, kosinusna komponenta, kad se stavi na papir, amplitude efektivne vrednosti i displacement power factor, nećete verovati, opet ista priča, kosinus alfa pola. Dakle, opet mi se javlja ovaj nesrećeni koji mi se maksimalno snalaze s njim, koren iz 1 plus kosinus alfa pola, što je kosinus alfa pola, to je to. Power factor, evo da, THD, evo. Uzmete to i isplotujete, kako izgleda izlazni napon. Izlazni napon nikad nije negativan, stalno pozitivan. Šta se događa sa privrednom snagom? Pogledajte promjenu moda. To 60 stepeni nije bilo one redukcije u efektivnoj vrednosti ulazne struje. Posle toga vam opada efektivna vrednost ulazne struje. To uopšte nije loše da vam zavisi efektivna vrednost ulazne struje od izlazne snage. Smanjuje vam distorziju, smanjuje vam opterećenje nepotrebno mreže, smanjuje vam reaktivnu snagu. Prema tome, ako nemate vraćanje energije nazad u mrežu, ovo je krajnje korisna stvar. Kako izgledaju power factor i displacement power factor? Evo ovako, displacement power factor je tanka linija, to je onaj kosinus alfa pola. Happen to be there. A power factor ima ovaj prelom, ovaj diskontinuitet izvoda koji nastaje kao posledica promjene moda na 60 stepeni. Ista priča se događa i kod THD od alfa. Evo je jedna zavisnost, evo je druga zavisnost. I to je to. Dakle, kao što vidite, THD ovde neće da valje ništa, ali će da skoči na 150 stepeni ugla na 200% i posle toga će da teže beskonačno, što ima 180 stepeni. Međutim, power factor će biti dobar. U doba dok se THD nije lovio raznoraznim standardima, dok nisu pravili probleme oko toga, ovo je bio vrlo upotrebljiv ispravljač i po tom ispravljaču su radila sve telefonske centrale. Ok, ovo je bio kraj priče o ispitno značajnim ispravljačima. Dakle, ispitno značajne teme smo ovde pokrili. Hajde sad čisto opšte obrazovno da vam ispričam još nekoliko fazona. Nekontrolisan naponom opterećen trofazni ispravljač. Kalem, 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 tri napona, tri elektromotorne sile i ovde Vout koji je konstantan. To je radio Dave Perra s MIT-a i neki Vaček Aliskan, njegov student. Dakle, oni su to radili i, kad je to bilo, 2006. godine, kad sam radio u Cirihu kod Johana Kolara, nas dvojica uzmemo da se zaviklavamo kako je od toga napravljeno sinusoidalne aproksimacije koje vama neću stići da predne vama, nego ima koji slušaju Energetsku 2, neću stići da ispredem ove godine jer sam se zapričao sa drugim temama, kako je to na glup način rešeno. I uzmemo mi i objavimo 2008. godine rad na tu temu egzaktno analiza ovoga. A onda posle toga, egzaktna analiza diskontinuisnog dačnog modula toga je ogledana, opet smo Johan Kolar i ja to radili, 2010. godine. Mislite da je šema prastara, da niko, ne postoji jedna stvar koja se ne zna u tome, potpuno neverovatno, i to je prilično lepo citirano, iako je na marginalnoj konferenciji objavljeno, rad iz 2010. godine, gde smo radili analizu ovoga. To vam je u Advanced Topics napisano okačeno na vašem sajtu ispred. I ovo je kraj priče o ispravljačima koji je isto važna priča. Kažem, analiza ovoga, što se radi, koga interesuje, može da nađe negde taj rad iz 2010. godine. Šta je još ostalo? Ostalo je iz opšte obrazovnih tema još jedna stvar, a to je ovo ovoga. Daj vam priču kad imate SI filter. Okay. Kad imate prost kapacitivni filter, vama će da dođe do provođenja dioda samo kada vam mrežni naponi, linijski naponi, kače maksimum. Isto kao kod monofaznog ispravljača. Šta uradite? Kažete, Vout će da bude koren iz 3V, i ja uzmem i izvučem tu liniju, koren iz 3. Ovo je 1.5, ovo je 1.73. Izvučem liniju. I onda gledam koji naponi kače maksimum. Dakle, V1.2. Dakle, V1 provešće njegova dioda i na dvojici, na V2 će da provede dioda. Pa onda kačim, šta? Kačim ovde napon koji je V1.3, dakle V1.2.3. Pa onda kačem ovde V2.3, dakle V2.3 i tako dalje. I ovde označite tačke kada vam provode dioda. Dakle, VA i VB su vam ovde kliknuti samo na tačkama. Zašto? Zato što oni plivaju, jer diode ne vode. Dakle, diode veći deo periode ne vode, samo kratkotrajno provedu, a kad diode ne vode, vama je diodni most koji vezuje desnu stranu kola sa fazama i sa nulom odvojen i to pliva u vazduhu.
Postoji neki range napona, međutim ono što znate, ne znate VA tačan potencijal odnosu na masu, ne znate VB tačan potencijal odnosu na masu. Znate samo kad vode diode. Ono što sigurno znate, to je koliko je VA minus VB. Okay? Jer to je povezani deo grafa. Opet imamo kola koje imaju nepovezan graf, koje teorija kola ne voli i zna duše, ali i happen to be done, takva kola su vrlo potrebna za real life. Struja i R, to je kada V1 klikće pozitivno, to su pozitivni impulsi. Kada V1 klikće negativno, ovde i ovde, to su negativni impulsi, isto za 2, isto za 3. Uvek jedan pozitivan impuls mora da se meče s jednim negativnim, pozitivno s negativnim. Negativno s pozitivnim, negativno s pozitivnim i tako dalje. Morate da saberete to da bude. I ovo vam je u templateu analiza za diodni most sa prostim kapacitivnim filtrom, dakle generalizacija analogne elektronike. Te stoga, kao što vidite, predmeti su povezani, ljudi su jedni, te sam vam ja predavao električno merenje koje su obojene energetskom elektronikom, analognu elektroniku obojenu energetskom elektronikom, praktikom i softverskih alata u elektronici obojene energetskom elektronikom, ali šta ćete, tako je to, ljudi predaju ono što znaju, što i nije loše, mnogo je gore da predaju ono što ne znaju. Ok, to je bilo sve za ovaj čas koji je trajao celih 51 minut, fair enough, neću da dobijem variabilu za 6 minuta.